Kad dođe novi brawler, ako bude 25.000 lajkova šnitri moji, kupit ćemo opet 1000 gemova i novog brawlera ćemo namaksat. Pozdrav šnitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta ja i Jakov igramo Brawl Stars, tak da imam izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zašnitate brzo like, subscribe i uključite sve notifikacije. Šnitri moji, izazov kreće sad. 3, 2, 1. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam i nekom od vas će Jakov i ja ostaviti srce na komentaru. Nećemo puno duljiti, idemo u video. Evo nas nitri moji u samom Brawl Starsu, znači danas je dan kad Jakov troši naše gemove. Da, bilo je dosta komentara kao kad se sačuvajte gemove za novog brawlera, da ga namaksaš i to. Ali ja sam rekao i obećao vama da će Jakov to napraviti, da će potrošiti te gemove. Tako da ćemo to danas odraditi, to će Jakov će to odraditi, mislim on je sam sretan. Jakove, nisi pozdravi ekipu, pozdravi ekipu. E, uglavnom, znači danas Jakov troši gemove. Kad dođe novi brawler, ako bude 25.000 lajkova šnitri moji, kupit ćemo opet 1000 gemova i novog brawlera ćemo namaksat. Jako je, nemoj ništa raditi. Pa čekaj, čavice, nemoj. Ljudi moji, on meni... Pa, šta hoćeš? Čekaj, nemoj. On je nestrpljiv šnitri moji, on bi htio meni sve potrošiti. E, ne može to tak, ček polako. Sad potrošiti. Polako, opušteno, nemoj me. Slušajte vakšni tri moji. Dosta vas nema uključene notifikacije, tako da svi uključite notifikacije, jer svaki dan kad se izbacuje video, tako da bi vas molio da uključite sve notifikacije. Klikneš na zvonce i uključiš sve notifikacije. I to je to. Glavno šnitri moji, kao što možete vidjeti, došao sam do 20.513 trofeja. Još malo pa smo na 21.000, jel tako jako je? Tako je. Ma to ti je čeće, daj vedri budi. Ja bi trebao biti tužan. Meni troši gemove. Da, imamo 40 stvari, 53. sam tajer, što znači da smo blizu kraja, ali uglavnom to se sprema jedno veliko otvaranje. Sada prepuštamo svoj akaunt Jakovu i Jakov radi sa gemovima šta želi. Jakove, slobodno radi šta želiš. Jesi sretan? Mhm. Jesi? Ne. Ček, tu ti je miš. Ček, tu je, ajde. Uglavnom sad će Jakov da potroši sve gemove. Znači Jakov je sve kupi. A ću ovo kupim? To ćeš da kupiš. Nemoj to nije ne... Dobro. Okej. Šta ću dobit kiflu? Šta je ovo? Dobili smo Sprouta, Franka i Jakov je kupi. A drvo da kupim isto. De uzmi mi to, Star Power mi uzmi, molim te. To uzmi, to. I to? Ma ti kupuješ, ti hoćeš, ako hoćeš kupi, slobodno kupi, ako ti želiš kupi ono. To šnitri moj, treba nam je taj Star Power, realno. Tako da, ako hoćeš kupi ti to, može, dobro. Uglavnom, kupi sad koje god tih skinove hoćeš kupi, koji se tebi sviđaju Jakove. Ljudi, od moj game, pa to tak brzo. Pa šnitri moj, pa sve će da potroši, sunce li mu njegovo, vidi ga. Pa sve mi trošiš. A šnitri moj, pa ja bi njega, znači, a dobro, njema veze, ja sam obećao to i ako će to sve odradit, kupt. Znači, ne bi za Shelly volio nikad imat skin, pošto ja ne igram sa Shelly. Došao sam do 600 trofeja sa njom. Igraš ti Shelly, vidio sam te. Koga? Ti si igrao Shelly, ja sam te vidio. Vidio si kak se igra Shelly. Evo, kupio mi je i pandu, mada za pandu imamo skinove, šnitri moj, ostalo nam je... To, dobro, ovaj skin za Franka sam htio, realno, nemoj mi, znači to, ne, sa star pointsima ne. Ma šta ćeš, Jakove! Pa ne toko... Au! Ma misli, kupuj ti šta hoćeš. Tvoje, ja sam rekao tvoje. Pa šta ćeš toliko stokena, Jakove? Jakove, moraš kupovati mega boxeve. Kupuj mega boxeve, kupuj boxeve. Hajde. Ostavit ćemo 150 gemova šnitri moji da kupimo najnoviji skin za Rikoa. Tako da ćemo kupiti one Garden. Ne laži, dobit ćemo nešto. To je to, Star Power odmah. Drugi za Derila. Znači kupili smo danas dva Star Powera za Derila. A ne kupuje, nek potroši sve. Kupit će kad se i novi skin za... Ma potroši sve. Ajde Jakove, ja sam obećao da će sve potroši šnitri moji, pa nek potroši sve. Ma nemoj te toke, ne kupuj te mega boxeve bolje. Eto, znači, možda će biti nešto. Pa Dere, Jakove, reci nešto. Da. Pa, bravo. Jesi nam rekao svašta. Pa de, pričaj nešto. Pa šnitri moji, on nije fair. On meni troši gemove. Šta će dobit? Dobit će token double, dobit će kifle. Eto. Vidi ovo. Vidi već si nad... Au. Jakove. Pa ti si već svi njih potrošio. Ma nemaš više, nema više, nema više. Ma nema više, a ne, pa nema mi kupovat više, si normalan.
Evo ga, možeš kupiti još jednu ovu. To kupi, nemoj meni još kupovat gemove, se lud. To. Uglavnom. Ma nema više gemova, jer ti vidiš da ih nema. Ma nema, već si ih sve potrošio. Uglavnom štitri moj kupio mi neke token dublere. Kupio je sve moguće skinove u shopu. Znači sve mi je kupio. I sad ćemo probati skinove. Znači imamo za Sprouta novi skin. Okej. Okay. Imamo. A za kog si još kupio? Za Franka je kupio. Franka volim igrat. Realno Frank mi je zakon. Imamo novi skin za Franka. Kupili smo za Nitu, imamo ovu Nitu, imamo ovu, ovu imamo Nitu, e sad kupio nam je za ovu Nitu, dobro imamo sad i nju. Za kog si kupio? Za Shelly, dobro. I za kog si još kupio? E, za njega si kupio, za Mr. Pia. Vidi, imamo sad ovaj skin. I za kupio sam i za ovu. Za Piper? A u, znaš ti koliko imam skinova za Piper? Samo dva, evo ovaj treći. Dobro, imamo Cupid Piper, dobro. Šta si još kupio? Imamo dva Star Powera za Daryla. Znači, dobro, dobili smo to. Okej, okay, cool. Mislim, realno, štitelji moji, taj Star Power za Daryla koji je bio u shopu, smo kupili sa goldovima, to je najjači Star Power. Tako da, htio sam taj Star Power svakako. A, još nam malo fali Star Power, baš mi je krivo što nismo dobili za bar gadget za Gale-a, ali nema veze, dobit ćemo u nekom drugom otvaranju. Okej, okay, i šta si još kupio? Kupio si za kog skin? Nema više. Nema više. Jesi za Poka možda kupio? Da, kupio si ovaj Poka skin. Znači taj skin, lovely skin je kupio za Poka. Ja mislim da je to to, a? Puni, pucaj, to. Tek, šta radiš ti? Nemoj samo mišom. Ja ću pucam. Dobro, dobro, ajde, a. Ajde, ajde, o, bro. Ajde, no. Ajde, pucaj samo. Bravo. Tek, polako, polako, treba se kupiti kuću. A moramo doći bliže da nam se te sve strelice... Ta perija, pa to, e, to jako je. Pucaj u buš, pucaj. Evo ih, pucaj, pucaj. Dobro, dobro, polako. Sad si ga pogodio, pogodio si ga. On je jako low, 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 low je. Idemo gore brzo. Čekaj, nemoj pucat. Nemoj pucat. Dobro, polako, sad nemoj pucat. Pukni. Ne, dobro, nemoj. A lazi si ga spamo. Gdje si ti lud? Ne, polako. Nemoj puno, samo jednom. Ali ček, polako. Sad ga. Ništa. Dobro. A on bi nas ubio. Joj, jes budala. Jes budala on. Vidi. Jes budala. Bravo, Jankove. Štitri moj, on ga auto ima. Znači, space-a. Znači, boli glava. Čekaj, polako, moramo tu čekat. Tu ćemo pričekat, može? Ti sam reci kada pucam, može? No. Ajde. A kaj je ovo? Ko je? To je gadget. Nemoj ga aktivirat, ne! Ne. Pa ja sam ti ga bio malo prije aktivirao, to dobije shield da si ja. Razumiješ da si jak? Imaš mišiće. Ima jako mišiće. Pokaži kakve imaš mišiće, ajde pokaži. Da smo jaki. Ajde čekaj. Znači, još i troje osoba. Ne može niko ubiti ako imaš ovu. Da, ne možete niko ubiti doslovno. Au, bješ. Ne, polako, nemoj toliko spejzat. Plok. Po jedan. Ubio ga! Dobro, pogodili smo ga. Ne, bez. Pa polako, čekaj. Dobro. Ubit ću te. Ma neće me ubit ništa. Jao, mrtvi smo. I u zraku smo umrli, Citri moj, skoro smo ga ubili. A ja ću ga neki drugi ovaj. Hoćeš sad nekim drugim, čekaj da što ja pomoć. Ne, neće, ovaj. Ali, pobjedili smo. Dobre, 8 smo osvojili. Šta si startao? Čekaj, cancelaj. E, nismo, jesmo. Nema veze. Ja ću opet pucam, mene moji. Ma dobro, ti pucaj, ali ja ću ti aktivirati onaj shield, dobro. Ti sam reci kada da pucamo. Ti pucaj. Reci kada pucam. Pa reci! Da! Pa čekaj, treba ovo uzeti, jako, evo uzmi to, bravo. To trebaš uzeti. Da! Šta da? Da pucamo. Dobro, evo pucamo, dobro. Sad polak, njega. Polak, nemoj, pa nemoj spamat, polak. On će skoć na nas. Sad ga njega, stisni ga. Čekaj, nemoj uzeti ovo. Dobro, nemoj pucat, znaš pucat, bez veze. Znači, nemoj pucat, bez veze, čuvaj nam taj. Šta si aktivirao to? Pa to ti ne treba, jes budala, jao, ljudi moji. Aktivirao shield, nemoj ja ti ga aktivirat. Pusti to, imam ja to sve u vidu. Aj pucaj ga, jednom. Sam polak. Dobro, pucaj. Aaaa, jesi međete glup. Jesmo ga poštitali. Čekaj. Aj pucaj ovu. Dobro. Aj pucaj. Čekaj, ovo ćemo. Polako. Zem je ovo. Da. Dobro. Jasno šefe.
Dobro, uđeo sam, idemo na ovu, idemo na ovu, idemo na ovu. Dobro, čekaj, čekaj, čekaj. Tu će mi još. Da, uzet ćemo ovo, opet. Kako ćemo uzet. Ona ne zna ti. Nemoj pucat, nemoj pucat, da nas ne vidi. A de, pustit ćemo nju. Idemo dalje, brzo, brzo, brzo. De, pucat. Ne. Ne, ne, Jakove, nemoj pucat, ništa. Iđe mi ovo sada, ne ubivat. Ne, nema veze. E, ja ću neki dugi. Skoro umrla, skoro umrla. Čekaj. Ja ću neki dugi koji, ovaj, tu. Bez! Jao. Jao. Neću. Dobro, napunit, trebamo ulku. Dobro. Uđe mi ovo. Dobro, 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 dobro. Ne, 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 pucat, nemoj mi pucat! Jesi lud ti? Tek poslije ćemo mu. Kako on znao da sam tu? Ne budale. Ma, hoće ovaj umret. Ne, bježi, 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 bježi. Sad ja malo auto imam. Dobro. Ja moram pobjeći, šniteri moji, idem gore. Valjda nije niko tu, nije niko tu, jest. Ma timaj se ti sa nekim drugim, Jakove, reci mi šta da radim, čovječe. Ubi ga! Od njega da ubim, ej, ej, pita. O, Jakov je. Još ti jedan ostao. I nisam ga uspio, nema veze, šniteri moji. Nema veze, nema veze, Jakove, ja gledaj, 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 ja gledaj, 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 gledaj. Ja ću sada igrati. Ma nećeš igrati ništa, šniteri moji, ja ću ga vezat. Potrošio mi sve gemove. Pa šta ti je, čajče, nemoj se gledati. Jako me završavamo sa videom sad. Ali ja ne želim. Neš vidit ništa. Jako me ne vidiš ništa. Sad nikog ne vidiš. Jako me ne vidiš nikog. Pa da. Ma ne vidiš ti nikog. Ma ne vidiš nikog. Šuti. Diteri moji, ovdje ćemo morat završiti sa videom jer on će još potrošit, kupit će mi još gemova i neć moć. Ma bankrotirat ću. Ovdje završavamo s videom, ja se nadam da ste uživali. Ako niste, sve da vi lajkajte video, idemo do tih 25.000 lajkova, a mi se vidimo u sljedećemu, do tada znate i sami, veliki, veliki, Jakove, pa tu pogledaš u kameru. Veliki, veliki pozdrav.